zahvalim svim umetnicima u Srbiji i uopšte koji su pokrenuli odmah sa početkom poplava svoje aktivnosti kako bi nakon, jer smo svi očekivali naravno da će se to završiti i da će ljudima biti potrebna pomoć nakon svih tih nemilih događaja. Posebno ovim ljudima ovde koji su došli u Dom omladine Beograda pre nekoliko dana, veoma raspoloženi i željni da organizujemo ovaj humanitarni koncert. Nama u Domu omladine je posebno stalo da uradimo ovakav jedan događaj iz više razloga. Prvi je taj što, nažalost, jedna od radnica Doma omladine Beograda je poginula u ovim poplavama u Obrenovcu. Dakle, imamo poseban motiv i posebno doživljavamo sve ovo što se događa. Upravo zbog toga danima nismo imali informacije o njoj, na kraju smo saznali da je nastradala. S druge strane, ove godine mi proslavljamo 50 godina postojanja. To je veliki jubilej. Svi ovi ljudi koji sede za ovim stolom ovde su ili počinjali ili u svojoj karijeri svirali u Domu omladine Beograda i kad su bili omladinci dolazili na koncerte i na druge događaje, pa ćemo iskoristiti ovu priliku i ovaj događaj da obeležimo taj 50. rođendan. Planirali smo inače veliki koncert i veliki muzički događaj u svim prostorima Doma omladine za 29. jun ove godine. To je datum koji nam inače stoji u našem statutu kao datum kada je doneta odluka 64. godine da se izgradi Dom omladine Beograda, iako je u to vreme već uveliko bio u izgradnji. Dakle, hvala još jednom. Crveni krst je taj koji će upravljati novcem koji se ovde bude sakupio. Sada trenutno razrađujemo u saradnji sa njihovom finansijskom službom kako će to tačno funkcionisati. Cela ideja i naša želja je da svako ko dođe na ovaj koncert donira 1003 dinara najmanje ili više. Dakle, 1003 dinara u skladu sa ovim SMS brojem koji se promoviše i s druge strane očekujemo da u narednih nekoliko dana definišemo i televizijskog partnera sa kojim ćemo to raditi, tako da od ovoga napravimo i televizijski događaj sa apelom da se, kao i svi što rade naravno, da se šalju SMS poruke na broj 1003. Mogli ste da vidite možda i na našoj zgradi, na četvrtom spratu, naš dizajner je pre neki dan, Jakov Ponjović je pre neki dan od nekih plakata izrezao i zalepio na prozor broj 1003 i na taj način se i Dom omladine priključio akciji promovisanja tog broja na svim javnim mestima. Još jednom hvala, nadamo se da će se publika odazvati, a kolege, muzičari i umetnici iz dana u dan ovde ne prestaju da zvone telefoni, javljaju se, tako da još uvek ne znamo kompletan program kako će izgledati, ali to će biti događaj koji će trajati nekoliko sati. Hvala. Hvala vam puno i hvala vam puno što smo mi deo ovog velikog događaja. Crveni krst Srbije je od početka poplava pre 10-11 dana bio i na terenu i vrlo aktivno danonoćno radimo kako bi svim ljudima koji su u trenutnom potrebi izašli u susret. Naravno, naše su najveće akcije sada usmerene na ljude koji se polako vraćaju u Obrenovac i na one koji su u smeštaju u Beogradu, pošto je Beograd primio negde oko 4.500 ljudi u 36 smeštaja, a 15.000 ljudi je sada kod svojih rođaka smešteno. Tako da je potreba jako velika za podrškom njihovom u nekoj daljem povratku njihove domove, tako da zbog toga smo se uključili u ovu akciju, svesrdno podržavamo i nadamo se da će takvih akcija dalje biti kako bi se to samo nešto pomoglo. Hvala vam. I to će biti 10. juna. Trebalo bi da traje od popodne do kasno uveče ili rano ujutro. Suština je, kao što ste čuli, svi koji dolaze, 1003 dinara je ulaz. Ne postoje karte. Odlučili smo se za ovu stvar i za ovo sa Domom omladine, zato što sam siguran da je to jedino mesto
gde mi možemo da napravimo ovakav koncert sa bukvalno nula dinara troška. I to je bio jedini razlog i prvi razlog zbog koga smo se odlučili da radimo ovde. Znači, bilo gde da radite koncert, morate da platite salu. Ovde je sala besplatna, Dom omladine. Ljudi koji daju ozvučenje, inače Dom omladine daće besplatno ozvučenje. Ljudi koji rade obezbeđenje, radići besplatno obezbeđenje. Karte nismo štampali zato što bi onda moralo da se daje jedan deo za porez od karata, nego smo zamolili ljude iz Crvenog krsta i direktno se donosi novac. Nećemo imati pretprodaju zbog toga, ali hoću da kažem i da na nekim sličnim stvarima koje smo radili u Domu omladine, kad nije bila ovako dobra set lista, bilo je u protoku preko 2.500 ljudi. Ja verujem da ovde može da bude i nekoliko hiljada ljudi i da vam to možda izgleda kao Dom omladine je malo mesto, ali u tri sale kad se svira i 30 bendova kad svira i kad to traje 5, 6, 7 sati, ja mislim da stvarno je ovo najbolji način da se u jednom malom prostoru sa nula dinara troška svaki dinar koji se skupi, naravno i od pića koje će dati sponzori, koje će se prodavati, od SMS poruka i svi koji uđu, mi smo čak pričali da će i muzičari da plate kartu koji ulaze, koji sviraju, a lepo bi bilo i novinari koji su u mogućnosti da plate, da i oni plate, mislim, taj neki ulaz. I normalno da nas niko ne pita za ove besplatne karte, spiskove i ostalo, jer to je bila ideja da bi se skupilo što više. Spisak će biti fenomenalan, ovde vidite neke od ljudi koji će svirati, ali sad stvarno ima još 15 dana do toga, pa ćete na vreme čuti. Eto, to je to. Hvala. Sane? Treba pomoći ljudima. U svakom slučaju treba jednu solidarnost pokazati da mislimo na njih, da saučestvujemo u njihovom bolu i sve to. Tako da platite svi karte kad dolazite, ti novci će ići na mesto ljudima kojima treba pomoć, kupiti sredstva za higijenu i sve ostalo. A moguće da i uz kartu bi ljudi trebali da donose te potrepštine, pelene, sredstva za higijenu i tako to. Eto, toliko. Hvala. Đule? Saosećam u bolu porodica nastradalih i svih ljudi koji su izgubili svoju imovinu i u Srbiji i Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj. Drago mi je da smo se okupili svi ovako složno, kao i uvek do sada, oko ove ideje. Pozivam sve gledalce pored malih ekrana, to će RTS prenositi, da daju svoj doprinos putem SMS poruka i da se... Da ostavljaju ispred televizora. Pa mogu i televizor da ponesu sa sobom koji idu nekom, da. I da se svi ljudi odazovu u što većem broju. Bajaga je rekao da će trajati od podneva pa do kasno u noć. Prosto, eto, izaći ćemo i ponovo ćemo ući, pa možda skoro bude puta dva. Radujemo se da smo tu. Hvala. Grupa SARS takođe će učestvovati na festivalu Noć za pomoć. Žarko Kovačević sa nama. Naravno, da. I grupa SARS uvek se odaziva na bilo kakvu humanitarnu akciju, pa je naravno na ovo dešavanje koje je stvarno preko potrebno da bi se sakupila sredstva da se pomogne tim ljudima koji su nesrećeni. Veoma je bitno da se i ova akcija dešava malo kasnije, da tačnije 10. juna, ali tako? 10. juna, pošto mislim da će mediji izgubiti interesovanje, nadam se da neće, ali mislim da će veoma brzo izgubiti interesovanje za ovo što se desilo, tako da je neophodno da se podsjećaju ljudi da je pomoć neophodna i nakon ta tri dana, kad je bila opšta akcija izveštavanja iz Obrenovca i ostalih poplavljenih područja. Tako da, drago mi je da učestvujemo u ovome svemu i nadam se da će doći što veći broj ljudi da podrži ovu akciju. Pre svega mladi ljudi da se dobro provedu uz muziku koja će biti taj dan i da pomognu koliko mogu. To je to. Hvala lepo. Dakle, još jednom da ponovimo, 10. juni u pitanju je već od ranih popodnevnih časova na Zidiću ispred Doma omladine će krenuti muzički program i ostavljanje priloga Crvenom krstu za ugrožene, a potom od ranih večernjih časova program u dve sale, Velikoj sali i sali Amerikana Doma omladine Beograda. Da li imate neke pitanje? Ako akcija nema naslov, evo, mogu ja da dam, Srcem protiv tuge.
Mislim, možete da zapamtite. Hvala za ideju. Je li imate pitanja? Ja bih htio samo kažem da Dom omladine i svi mi zajedno, važno je da smo se skupili i okupili. I u potpunosti podržavamo sve slične akcije i aktivnosti svih naših drugara, prijatelja, kolega, ljudi koje znamo i koje ne poznajemo, koji ovih dana svim srcem i svim snagama organizuju i druge koncerte, predstave, druge aktivnosti za prikupljanje pomoći. Mi smo se isto dogovorili da bi postojao jedan pregled svega toga što se događa. Odvojit ćemo deo našeg sajta Doma omladine Beograda, koji je izuzetno posećen, i pozivamo sve koji bilo šta tog tipa organizuju, koliko god to bilo malo ili veliko, svaka akcija je velika, da nam pošalju informacije mailom kako bismo mi to mogli da stavimo na naš sajt, da bi i publika mogla i mediji da znaju šta se gde u kom trenutku događa. Do sajta.